Muci ne može da stane u jedan minut, ni po čemu. Muci se prostirao neverovatno svuda i u svakom vremenu. Muci je ovde, ovo smo mi u Somboru. Sombor je bio Mucijev grad. Muci je poznavao sve u Somboru. Imala sam sreću da budem u Somboru sa Mucijem. Pa vi to ne možete da zamislite. Bila sam gost čitavog grada. Pustio me da uđem u atelje Konjovićev. Zahvaljujući Muciju sam bila sa Čičovačkima, sa Majom i Svetom, sa Mijićima. To su sve viđenije somborske porodice. Muci, s obzirom da sam, kad smo se prvi put sreli, predstavila mojoj mami, mama, ovo je jedan od mojih budućih muževa. Muci mi je na to odgovorio, ti si erotski neinteligentna. Muci Draškić je za mene noseći stub Atelja 212 i osim toga i zaštitnik nečega što je meni u pozorištu najuzbudljivije, a to je igra. Ako imate predstavu za koju možete da kažete da je krasi izuzetna, nadahnuta, kolektivna glumačka igra, ili imate predstavu za koju možete da kažete da bez obzira na veličinu uloga, u njoj svako ima šta da odigra, ta predstava onda sasvim sigurno može da nosi pečat sa likom i imenom Mucija Draškića. On je bio čovjek koji je mnogo toga znao, ne samo o pozorištu, nego i o, na primjer, fudbalu ili kulinarstvu, a jedna od najvažnijih stvari koju sam prvo od njega čula i na koju on insistirao, koja je meni lično život spasila na razne načine, je da je život u pozorištu maraton, a ne trka na 100 metara. Muci je, pored glumaca koje je voleo i poznavao sve majstorske radionice u pozorištu, scensku tehniku, svetlo, dotonske kabine. On je prosto se u sve to razumeo, znao je sve njihove zanate i alate i s njim je rad bio veoma, veoma lak i, ako hoćete, veoma radostan, zato što je Muci bio duhovit čovek i nekako je sa lakoćom i sa puno duha to obavljao. Tako da, on je jednostavno voleo pozorište, ali je i pozorište volelo njega. S druge strane, bilo je lako raditi, u stvari, zbog toga što je on oformio prostor, vrlo je dobro znao šta hoće i znao je, naravno, prvo šta neće. Tako da nije bilo nikakve nervoze u stvaralaštvu predstave. Uvek su predstave izlazile na vreme i ljudi su u tom lepom raspoloženju svi bili i u njegovom prostoru kojim je oformio jednostavno spremni da daju svoj maksimum. Tako se to odvijalo. Kada bi došle generalne probe, on bi napuštao, mislim, postojite generalne probe, napuštao svoju predstavu, tačno je znao kada da se odvoji od svoga dela i da ga prepusti izvođačima, glumcima i svim majstorima koji učestvuju u predstavi. I sedeo je tu u bifeu, češkao bradu, navijao u sebi, naravno, i sačekivao rezultate koje su mu posle generalne probe, posle dolaska i publike, ni premijeru nije gledao, prenosili glumci. Druga njegova ljubav, to moram da kažem, bio je fudbal, koji je poznavao i obožavao je da gleda fudbalske utakmice, sve. Tako da je meni često govorio da bi glumci trebalo da gledaju češće fudbal, ali vrhunski fudbal, i da oni vrlo retko na sceni postižu, u stvari, taj timski rad koji mogu da isprate gledajući najveće svetske timove fudbala. Ovako, kad se spomene Muci, onda to meni asocira iz tog vremena u kome smo zajedno radili ovde, zapravo ovo pozorište, zapravo to kako je nastalo ovo pozorište, koliko god da je Mira Trajlović, naravno, sa Radošem Novakovićem, sa Stupicom, napravila ovo pozorište, jedno vreme u kome sam ja došao u ovo pozorište i sledećih par deseta godina, Muci je značio da je 1912. On je značio profil svake predstave koja ovde izlazi, on je značio poseban rad sa glumcima,
On je značio jednog upravnika pozorišta koji nikad nije u kancelariji, koji je uvek sa glumcem u bufeu za šankom. I koliko god to paradoksalno zvučilo, tako je i pravio repertoar. I taj repertoar je bio prestižan u ovom gradu. I imao sam veliku privilegiju da me on nekako usvojio kao neko svoje čedo pozorište i zahvaljujući to nisam gledao u jednom trenutku i sam nakon njega postao direktor novog pozorišta. Mucijeve predstave su jako specifične, od najboljih do najgorih i obrnuto, i one najgore su imale nešto najbolje u sebi, a one najbolje su imale neku jednostavnost koja je postao plenila i koja bi stručnjacima kazivala da nema to neke prevelike mudrosti, izuzet toga što privlači publiku, što publika u neverovatnom broju dolazi i gleda njegove predstave i što se te predstave igraju 100, 200 i 300 godina. Muci bio jedinstven. Muci Draškić je veoma važan za moju karijeru. On mi je dao prvu ulogu, dakle on je prvi rekao da treba da uskočim u jednu ulogu, a to je bilo 1996. Sveti Georgije u Bivaš dahu. Rastko Pulović je otišao da se zamoneš i morao je neko da uskoči u tu jednu malu ulogu. I eto, on je rekao, dajte ovog malog Kičića da uskoči unutra. Ja sam se spremio i to je boj bio debi u Ateljeu 212 na svim profesionalnim scenama. Bio sam na drugoj godini Fakulteta dramskih umetnosti i to mi je bilo nešto neviđeno važno. 97. godine, kada je takođe otišao Rastko godinu dana ranije, Boki Milivojević uskočio u Ljubavno pismo, a to je predstava koju je režirao moj otac. Njih dvojica su bili jako bliski prijatelji i moj otac zbog nepotizma nije hteo da mi da tu ulogu, iako sam ja znao tu ulogu na pamet i na neki način taj komad je pisan kod nas u kući početkom 90-ih, ja sam znao sve o tome. Kada je Boki Milivojević nije mogao više da igra, već bila neka situacija, neko je morao brzo da uskoči za 4 dana u tu ulogu. Atelje 212 je bio u problemu, Muci je naravno tada bio upravnik i on je rekao mom ocu, ajde, šta je Gordanu da igra to? Međutim, moj tata je zbog toga kao što sam mu sin, da je sad on sa to da daje svom sinu i tako dalje. Međutim, Muci je to presekao i rekao, daj sinu da igra. I u stvari, eto, zahvaljujući Muciju sam ja ostao u Ateljeu 212 i između ostalog i Ljubavno pismo koje ja igram evo 29 godina. zahvaljujući, naravno, Muciju, ja imam ocu, ali pre svega Muciju, ali on presekao tu stvar i rekao, Gordan će to igrati. Tako da, Muci mi je bio jako važan za moju karijeru i ulazak u Atelje 212 i za moj profesionalni boravak ovde. Odlazak Ljubomira Mucija Draškića je ostavio veliku prazninu kod svih nas koji su ga poznavali, koji su sa njim radili, koji su se družili sa njim. Muci je bio jedan od stubova ovog pozorišta, uz naravno Miru Trajlović, Ćirilova. On je bio neko kome ste uvek mogli da se obratite za bilo kakav problem, da vam pomogne u bilo kakvom vašem životnom nekom trenutku. Dakle, to je bila jedna strana njegove ličnosti. Druga, naravno, je bila njegov stvaralački duh i energija, nepresušna energija, njegova duhovitost, sve ono što je znao, on je nesebično delio sa svima nama i jednostavno Muci je bio tu uvek za sve nas. Žalost, danas nemamo takvog čoveka i žalim zbog toga. Muci Draškić je osoba koja je predstavljala veoma značajnu figuru u Ateljeu 212. Ja sam došla 1980. ovde i radila sam s njim. Prvu predstavu koju sam radila je bila Audijencija i vernisaž. I onda sam, da pomenem samo neke od poznatih njegovih režija,
recimo Sveti Georgije ubiva Ždahu, pre toga Marija se bori sa anđelima i tako. Radili smo razne predstave u kojima sam ja, pošto sam ja bila tek završila akademiju, ja sam u stvari od Mucija Draškića naučila sve o zanatu pravljenja pozorišne predstave, što mi je koristilo svakako i za moj dramaturški posao, a i za pisanje. I moram samo da kažem da sam se iznenadila kad sam shvatila da je 20 godina prošlo od njegove smrti. Muci je za nas, za moju klasu i za tu generaciju ljudi bio jedan veliki ćale. Mi smo studirali 90-ih koje su bile grozne, ali su nekako, pozorište je tada bila jedna velika oaza, naročito Atelje 212, i kako je ovo pozorište u kome on bio upravnik negde uvek bilo otvoreno i ovde su svi bili sve, i veliki i mali, oni su nas svi prihvatili, a naročito on jer je u startu krenuo da nam daje uloge, mislim, što male, što velike, uskakali smo, tako da je cela jedna generacija sa akademije koja je u to vreme studirala, dolazila u atelje, radila u ateljeu, neki su ostali, neki su otišli dalje sa svojim karijerama, ali ovo pozorište je negde zajedno sa njim, pre svega, jer je on imao taj njuh da prikupi nove, sve, mlade, sveže ljude, da ih nekako začara pozorištem. Ovo pozorište je dalo to utočište, jel da kažem, i mi smo tu osetili prvi put onako tu toplinu i ljubav za ovaj posao, pre svega da on ne mora biti samo posao, nego da bude jedna nova kuća, jel, jedan naš novi dom u kome ćemo mi prijatno da se osjećamo i uđemo u ove nepredvidive vode koje su, jel, deo našeg posla. Pa, Muci je imao jednu fantastičnu sposobnost da dočeka mlade ljude sa fakulteta, pre svega, znači, dramskih, što od Novog Sada, što od Beograda, odnosno pre svega Beograda pa Novog Sada, da ih dočeka u ateljevu tako da oni kada uđu u tu pozorište da se odmah osjećaju kao kod kuće, da se ne osjećaju kao potpuni početnici koji ne znaju ništa, nego da se osjećaju kao mladi profesionalci. I to je radio neposredno, kroz neposredan dijalog, kroz kontakt sa mladim ljudima koji je bio, na, da kažem, tako reći, na ravnoj nozi, iako zapravo nije bio na ravnoj nozi. I radio je to diskretno, tako što je stvarao uslove da mladi ljudi, ja govorim, znači, iz perspektive reditelja, ali mislim da isto važe i za glumce i sve ostale saradnike. Dakle, da ti mladi ljudi u svom poslu ne nailaze na prepreke, odnosno da te prepreke relativno lako prevazilaze. Muci bi diskretno, kažem, sa nekim od starijih glumaca porazgovarao da se, ne znam, dotičnom reditelju pomogne, ili bi to radio, znači, sa tehničarima, rekao bi im da skrenuo bi im pažnju, eto, da prosto da se potrude malo, da pomognu sve što treba, kad treba, ljudima iz organizacije i tako dalje. Tako da je bilo izuzetno lepo i relativno lako raditi u svoje prve predstave u ateljevu, govorim, znači, u sopstveno ime, govorim u ime ljudi koje znam, koji su tu neka moja generacija, možda malo mlađi, stariji, nije važno. I najvažnije u celoj toj priči, mi nismo, ja sam to kasnije, naravno, kroz dugo godina druženja i priče, od Mucija saznao zapravo kako je on to sve nameštao i radio to, naravno, ljudi nisu znali, da su bili na neki način, eto, da su imali, eto, neku vrstu zaštite i neku vrstu nevidljive pomoći koja je jako potrebna, pogotovo mladim ljudima koji počinju da rade u pozorištu. Sedim u ateljeu koji je na neki način i simbol. Muci Draškić je za mene i simbol Atelja 212 i onaj duh
što se kaže jao duha ateljeja, e, tome svemu je i pripadao Muci, koji je bio toliko duhovit i sjajan i koji je napravio sjajnih predstava, odnosno izrežirao. Ista smo generacija, studirali smo zajedno. On dolazi u Jugoslovensko dramsko i za malu scenu radi prvu satiru u Jugoslovenskom dramskom koja se zvala Budilnik i u tome ću isto učestvovati, što mi je bilo veliko zadovoljstvo i veoma nas zanimalo kako će reagovati političari, a u isto vrijeme on režira Kralja i Bija. Ja sam se uvijek pitala kako je moguće da u isti mah bude toliko kreativan. Toga dana, kad smo ga ispraćali, ja se sećam, ne sećam se da sam vidjela, kako bih rekla, takav sneg. Sneg je padao, pahulje su bile kao da neko spušta najlepše perje sa neba. Ispratili su ga divnim rečima i eto, moje sjećanje za Mucija je nekako najlepše. Ja sam zaista njega volela, a ja mislim da i on mene. Gospođu Miru Trajlović smo zvali mama, često velika mama. E, ako smo nju zvali mama, onda je Muci bio tata. To je u stvari čovjek pozorište. Bilo je tu, on je pomagao svima, od scenografa, kostimografa, glumaca, i kad se god desio neki problem, a izađe neki problem, svi odu kod njega i problem bude rešen baš onako kako treba. Bio je i duhovni čovjek, jako duhovac i dobar čovjek normalno. Mene je zaprepastilo to što je, ja sad ne znam da li je pisao levom rukom, a desnom crtao ili obrnuto, nešto smo pričali oko neke scenografije. On je čovjek uzeo olovku i to tako precizno i savršeno profesionalno nacrtao, to me onako zaprepastilo. Sve u svemu, može se reći, čovjek pozorište. Mene je Muci pozvao da dođem ovdje u angažman atelje i ja sam rekao prvo bi nešto da igram, pa onda da vidim. I onda su mi ponudili jedan tekst i meni se to nije dopalo i kažem ja ne bih ovo, on kaže ej mali, rekao si nešto. Nisi rekao ovo ili ono, jel ovo nešto jeste, prema tome igra. I onda sam igrao i pre premijere sam rekao ja bih ovdje da dođem, on kaže sad čekaj da vidimo kako ćeš to odigrati. Tako sam došao u atelje, a onog dana kad je Muci preminuo, proveo sam dan taj ceo u njihovoj kući i uveče sam došao ovdje u bife da mu ispričam kako je to bilo i shvatio da ga nema. Zato što sam sve od kad sam došao tu, pa do dana, kad je on preminuo. Sve što mi se događalo u životu, ja sam njemu pričao, komentarisao s njim i u njemu imao sagovornika, savjetnika, pokrovitelja. On je umeo da brine o ljudima. Muci je bio, zapravo, mislim, ja sam bila mala kad je on stvarao predstave i tako dalje. Mislim, mala u smislu, bila sam srednja škola, osnovna škola i tako dalje. I uvek sam volela predstave koje on radio, to nema zbora. Mislim, uvek su mi bile zabavne, duhovite i tako dalje. Međutim, sad kad sam ja postala umeđu vremenu glumica, i sećam se jedne predstave koju smo radili i on je došao da pogleda samo jednu probu, da pogleda čisto, pošto ja mislim da on tad još uvijek bio upravnik, u stvari možda i nije, ali svakako došao je, on je to davao je savete u smislu i za druge predstave, mislim to je ipak timski rad, pozorište i tako dalje. I došao je da gleda neku probu, neku polugeneralnu. I ja sam ga pitala šta imaš da mi kažeš? A on je meni rekao, u tri reči mi je rešio ulogu. Znači, rekao mi je, nemoj da, toga to nikad neću zaboraviti, kaže, nemoj da ideš kao da imaš dve drvene noge. Znači, to je rešilo, sad ja, naravno, vi ne možete da shvatite o čemu, kompleksnost svega toga, ali umeo je sa tako malo reči da tačno ubode metu i da vam bude potpuno jasno šta zapravo treba da radite. I ta predstava je na kraju, mislim, ja sam u toj predstavi na kraju bila odlična, ali
između ostalog i zbog toga što mi je Muci izgovorio eto tih, tu rečenicu, ovaj, prostu rečenicu. Dakle, hoću da kažem, bio je veliki reditelj. On je bio jedan divan drug tokom mog odrastanja. Mi smo živjeli u istoj kući, znači ja sam bila dete, on, ovaj, on je bio sa mama, moj muž. Ovaj, mi smo, znači 20 godina sam ja zapravo imala njega kao jednog divnog prijatelja i druga u kući. On nikada nije ni pokušavao da nešto zameni i da bude, da se stavi u položaj mog oca. Znalo se ko je moj otac, a Muci je bio nekako, eto, moj drug. I jako mi nedostaje, jednostavno nedostaju mi njegova, pošto on bio užasno duhovit čovjek, te njegove observacije, tako isto u tri reči okarakteriše neku situaciju i pri čemu to bude vrlo duhovito. Mislim, nedostaje mi ta energija njegova, ali ovaj, naravno, mislim, život ide dalje i nekako često se setim, zaista često se setim neke njegove opaske koje je primenjiva na mnoge situacije, a imala sam sreću da živim s njim, pa se sećam mnogih opaski. Raditi sa njim je bilo fenomenalno, znači za jedan ceo vek neće se roditi takav čovjek. Raditi velike projekte u njegovom timu je bilo zadovoljstvo. Znači, ne znam šta reći, suviše bi bilo reći za tog čoveka. Ljubomir Muci Draškić je sigurno u mom životu jedan od najznačajnijih ljudi koje sam upoznala, jer sam, zahvaljujući njemu, odredila svoj životni put, verovatno i postala glumica i na kraju krajeva on je najzaslužniji što sam postala i ostala član Atelijeja 212, evo već skoro 30 godina. Divno je bilo poznavati i raditi sa Mucijem, jer je sa njim rad uvek bio nekako upakovan i u druženje i u razgovore. Nije ga mrzelo da bude zabavan, obožavali smo da nam foršpiluje, nagovarali smo ga da foršpiluje i to je majstorno radio, naročito ženske likove. Mi bismo se posle valjali od smeha i niko nije umeo da ponovi to što je on umeo. Učio nas je raznim stvarima i mogao čovjek zaista mnogo toga od njega da nauči. Između ostalog, on je bio sjajan kuvar, mene naučio da pravim nekoliko jela i ja i dan danas kad ih pravim, setim se njega i zovem ta jela po njemu. Muci je bio, naravno, i duboko misleći čovjek i verovatno samo takvi ljudi mogu da neke zaista kompleksne i teške stvari da vam predstave i na neki jednostavan način i on je insistirao na toj jednostavnosti. Svima nam sigurno mnogo nedostaje, ali mislim da to nasljeđe koje smo dobili od njega, taj neki zajednički duh Atelijeja 212, uspevamo da održimo i to je nešto što je specifično i za Mucija i za naše porodice, za naše pozorište, taj zajednički duh. Muci Draškić, najveći krivac za moju karijeru Atelijeja 212. 85. godine u dogovoru sa Vecom Lukićem došao u Narodno pozorište, nešto je gledao i rekao ovog momka: Atelje, Ćiro, hoćeš li? Hoću. I eto, do današnjeg dana, znači decembar 2023. ja sam u Ateljevu. Zanimljivo što je moja prva uloga bila bez jedne reči. Ja Muci je rekao, kad malo stasaš i porasteš, bit će sve bolje i bolje, nemoj da brineš. Druga stvar o Muciju, to je, posle 4 godine renoviranja, jedna od najlepših za moj ukus, verujem i za sve ostale, otvaranje 92. Atelijeja 212, Kneginja od Folie Bergère sa 35 učesnika. Muci je bio tu fantastičan, predstava je bila fantastična. Igrali smo za vreme svetskog prvenstva od 1. do 14. augusta, sve je bilo rasprodato i bilo je divno. Treća stvar, Muci je bio veliki kulinar, često smo pričali o tome i družili se. I ja sam odlazio kod njega i ovako razmenjivali smo neke recepte i dao mi je jedan recept, nije bitno koji, nešto vezano ala Grčka. Ja dan danas kad to pravim, eto, to sam nazvao Mucijeva musaka i uvijek se rado i lepo, mislim, njega setim. I četvrta stvar, on je bio veliki poznavalac sporta.
fascinantno je kako je znao timove od 11 igrača iz 52. iz 47. i 64. da nabroje svih 11. To je za mene bilo potpuno, mislim, volim da pratim sport, ali u tom smislu ne. Tako da ću ga se, eto, posle 20 godina, kako ga nema, sreli smo se srećom ili nažalost te noći kad je bila, gledao je kamenje da da savet jezdi cile tu nešto u Jerolu i ja sam dolazio u pozorište, on je odlazio i nažalost ujutru ga više nije bilo. Muci Draškić, mogu da kažem da sam nekako doživljavala kao svog pozorišnog tatu. On me je zaposlio u pozorište i ono što mi je najdivnije kod njega to što je on imao veliko poverenje i razumevanje za mlade ljude. Od njega sam naučila najviše o pozorištu, sasvim sigurno. A ono što mi je tad bilo najinteresantnije što je u to vreme ono što je najvažnije u pozorištu bila predstava i predstavi je bilo sve podređeno. U međuvremenu mnogo toga se promenilo, mi smo se promenili, vreme, društvo, tako da mislim da su sad neki drugi prioriteti, ali definitivno taj trag koji on ostavio na ljudima sa kojima je sarađivao, što se definitivno vidi po njegovim studentima koji su nastavili taj njegov rad, to je da ta ideja pozorišta gde je predstava iznad svega traje još uvijek. Čovjek izuzetno pragmatičan, jednostavan, ali izuzetno gabljivo, pun svega znanja, humanosti, iskustva je sticao vrlo brzo, jer je u jednom razgovoru sa gospodinom Medakovićem pokrenio, on kaže, to je najbolji student u istoriji Filozofskog fakulteta na istoriji umetnosti. Fale smo dva predmeta i da diplomira. Ne, on je krenuo da režija, da služira režiju i onda je bio asistent Bojanu Stupici, pa onda velikim garganima koji je učio da i onda je imao je tako jedan specifičan smisel za humor, tako da sa kojim Muci mi smo mi gledali i Bija, i Maratonce, i sve velike predstavitelje, to je, on je bio taj koji je nosio, ali je to bio deo jedne ekipe, jer je pet ljudi bilo na čelu ateljeja. Kad pomeneš imena, onda kažeš, vidiš da je to stvar bio Boris Mihajlović Mihic, Borko Pavićević, Jovan Ćirilov, Muci i Mira Trajlović. To je NBA liga. Mislim, i sad, u takvom ja, on je imao svoje mesto, bio desna ruka Mirine. Ali je imao neverovatno rešenje. Bio je strašno inovativan. A pošto je znao, nije bio krut, nije bio, nije imao što kažem koliko, on je imao orm, pa ne vidi ništa. On sve kapirao. Dozvoljavao je, volao je glumce. Muci Draškić je jedan od najvažnijih ljudi u mom životu i profesionalnom, pa Boga mi je ličnom. Zato što sam kod njega zapravo i došao u pozorište prvi put kao profesionalac. Imao sam ogromnu podršku od njega koji je bio tek došao za upravnika i zapravo okupljao oko sebe ljude u koje je imao poverenje i za koje je smatrao da mogu da te ljude donesu nešto novo. I ja sam imao sreću da se nađem u tom okruženju i da doživim tu veliku podršku i poverenje i koji su izlazili iz njegovog ogromnog autoriteta koji je imao. A taj autoritet opet se zasnivao na tome što je on suštinski poznavao sve elemente pozorišta i sve tokove koje se u pozorištu dešavaju, pre svega zato što radi sa sudnicom i zato što je studirao sve što je studirao, bavio se sve čim se bavio. I mislim da je obeležio čitav jednu epohu. Za mene lično atelje 1012 i atelje Mucija Draškića. Ja atelje ni Mire Trajlović, ni Bojana Stupice nisam poznavao dovoljno, niti sam dovoljno poznavao atelje posljednice. I na neki način ja čitavu tu stvar prepoznajem kao njegovo biće i kao njegov legat i za mene je ta identifikacija nekako zauzetna stvar, tako kao jeste. Za mene je Muci Draškić uvek bio i ostao pozorište, uvek bio i ostao atelje 212. Izuzetno obrazovan, beskrajno zanimljiv i duhovit, rad sa njim delovao je tako nekako jednostavno i lako, bez mistifikacije. Govorio je da je osim dobrog teksta ključ dobre predstave dobra podela.
Volao je glumce, glumce pre svega, i u radu na predstavama otvarao velike prostore slobode koji su na neki način i doveli do stvaranja jednog posebnog glumačkog izraza koji se i dan danas naziva ateljevski stil glume. Kada govorimo o Muciju, mi zapravo govorimo o ateljevu 212, jer se kroz njegovu rediteljsku poetiku može sagledati i linija repertoara i repertoarska politika ateljeja 212 u prvih 45-50 godina. Od nove avangarde, komedije apsurda, preko domaće farse, političke satire, poetskog realizma, pa sve do nove klasike. Muci Draškić je u ateljeju još od 1962. godine, prvo kao asistent Bojana Stupice, zatim kao stalni reditelj i pomoćnik Mire Trailović, da bi 12 godina i sam bio upravnik kada smo i konačno dobili rekonstruisanu, adaptiranu zgradu pozorišta na staroj adresi gde se i danas nalazimo. Da nije bilo Mucija, ne bi bilo ni Ibija, ne bi bilo ni Maratonaca, ni Radovana, ali ni avangarde u nasleđu modernog srpskog pozorišta druge polovine 20. veka. O Muciju. Uvek se srećom može da se govori o Muciju Draškiću. Prva predstava koju sam radila u ateljevu je bila Kneginja iz Folije Bergera u njegovoj režiji. Ja sam mislila da će tako kroz ceo život da bude. Taj rad sa njim, sa većinom ansambla Atelje 212. Muci je bio moje generacije i mojim kolegama koji su došli 90-ih u atelje, bio je roditelj, bio ćale. Muci nas je negovao, brinuo je i o našim karijerama, ali je brinuo o nama, o našim emotivnim stanjima, pomagao nam je, vodio nas je, gurao nas je. I to je to. Šta ćeš više kad je tako jedna gromada od čoveka na početku dočeka, pa isprati, pa i zadrži tu u pozorištu, pa nema ništa lepše. Tako da, hvala Muciju što je postojao i što je bio tako nežan i veličanstven prema nama. Mucija sam upoznala kada sam kao student treće godine došla da igram svoju prvu predstavu u ateljeu kod Dejana Mijača. I odmah u startu je on srušio ta neka moja očekivanja koje sam ja kao tako mlada glumica imala, gde sam zamišljala da upravnik ima neku formu, da je to jedan autoritet koji nekako izaziva neko poštovanje, neku distancu. Znači, on je bio sve suprotno od toga, znači autoritet je izazivao veći od mene, u meni na taj način. Znači on je potpuno, kod njega nije postojala forma, kod njega je postojala jedna ogromna ljudskost, toplina, duhovitost, šarm, sve je imalo neku dozu lakoće. A zapravo je on bio jedan od najposvećenijih pozorišnih ljudi koje sam, evo sada iz ove vizure, to mogu da kažem, upoznala. Ta lakoća je činila da se ovde nekako osjećaš ušuškano, toplo, voljeno, da znaš da pripadaš ovde. On je na neki način bio u stvari jedan dobar domaćin jedne dobre kuće. U to vreme sam ovde zatekla mnoge glumce koji nažalost više nisu sa nama i koji su činili taj neki duh ateljeja. Jer u to vreme se zaista negovala posebnost. Bilo je jako važno da nekako svako pozorište je bilo profilisano na drugačiji način, a Muci tako poseban je činio da ovo pozorište bude još posebnije. Pamtim mnoge naše razgovore, najviše pamtim kad me primio u ansambl i obrazložio zašto me prima, to baš pamtim. Bili su mnogi upravnici ovde posle njega, mnogi će doći, mnogi će otići, ali mislim da Muci ostaje. Muci i ja smo rođaci u stvari i njega sam upoznao 1947. godine kad je sa tatom i mamom došao sa ostrva Krka, Užice, da smo mi stanovali i tad sam ga upoznao i kad smo se preselili mi u Beograd, on je meni pomogao da upišem akademiju jer sam ja pre toga upisao prava. A onda je on insistirao da ja idem i tako smo se na neki način se zbližili.
I onda je njegova prva predstava u Ateljeu 212 bila je Kartoteka, u kojoj sam ja igrao, a onda posle toga sam igrao u njegovim predstavima, čak i Kralju i Biju, i u Ibiju Taško na sceni koja je bila kosa i visoka, on namesti jednu ploču kako treba, ja propadnem i jednostavno razbolim se i nastavim glumu da igram tek posle 10 godina jer sam se tamo lečio, ali svi su se iznenadili da sam ja još živ posle 10 godina da se pojavljam tu, ali Muci je naravno uhvatio kariku sa mnom i onda mi on je režirao dosta predstava, preko, ja mislim, 34 predstave je igrao u Atelju, režirao, a ja sam igrao ili su njegov pomoćnik reditelja bio i u stvari i ono nabavka para i svega, sve sam ja to radio ovde i sve snage, tako da je bilo mi je strašno, strašno žao kad smo se 2004. godine u bifeu videli. I onda je on, popili smo piće uvek u bifeu, bife je jedna prostorija gde smo se skupljali i grlili se, ljubili se, pričali viceve, pričali lepe priče i jednog dana, te 2004. u januaru, on je bio tu, popili smo piće i ja ga otpratim do kuće i vratim se sutra dan, Svetlana Bojković mi javlja da je otišao od nas i u stvari, on je uvek ostao u mojoj pameti, uvek je prisutan i uvek kad nešto hoću s njim da, u stvari kad hoću sebi nešto da uradim lepo, onda pomislim na njega i znam da bi on to želeo. Pa Muci Draškić je bio jedinstven pozorišni čovjek. Bio je potpuno posvećen pozorištu, po ceo dan je provodio tamo i ja imam samo, evo kratak ću da budem, kao mlad glumac, ovde sam igrao Dekameronu kod Roberto Ćilija, 82. prva, ja mislim, i pošto sam bio buntovan, ja sam bio izbačen iz te predstave. Posle toga dugo nisam radio i onda sam nešto krenuo u Buhu i u jednom trenutku on je došao u Buhu, režirao je Klovnove i onda je samo meni jednom rekao, ja ću da te vratim u atelje. Eto, prosto sam, nije me zaboravio. Eto, to je ovako značajno za njega, inače je bio, eto, sve što sam rekao, ja mislim da je to dovoljno. Divni, dragi Muci Draškić. Može se reći stub Atelja 212, odavno, od svoje diplomske predstave, a to je bilo 64. godine, od Kartoteke Ruževića pa do njegovog posljednjeg dana, 2004. 25. januara, kada nam je zauvek otišao. Bio je desna ruka Mire Trajlović i to je ostao i posle njenog odlaska. 12 godina je bio na čelu Atelja, dragoceno vreme za sve nas koji smo radili sa njim. Kažu da je u Ateljevu uradio 31 ili 32 režije. Igrao sam u njegovih 15 i u jednoj TV drami. Zamislite, kakav kapital. Eto, to je ono najkraće što mogu da kažem. Ljubomir Muci Draškić, iako je uskoro 20. godina od njegovog odlaska, užasno nedostaje. Ljubomir Muci Draškić je bio moj profesor i ono što ja u stvari najviše pamtim o njemu, da u stvari ceo život vraćam taj dug tom čoveku koji je u stvari bio majstor anonimne pomoći. Znači, niste nikad znali kad vam je pomogao, to ste tek naknadno saznavali kad ti je završio režiju, kad ti je završio da dođeš na fakultet, kad ti je uradio stvari za koje nikad nisi znao, a u stvari je stajao sve vreme kao dobri duh Ljubomir Muci Draškić. I on je bio čovek koji je u stvari došao iz renesanse, obeležio jedan trenutak u ovom vremenu i vratio se opet na jednu renesansnu sliku nekog Tijepola ili renesansnu ili Karavađa i ostao ponovo naslikan. Pričam to zato što mi smo na drugoj godini kasnili jer smo, moj kolega David Putnik i ja, bili radili u Grčkoj, je bila ona strašna inflacija i shvatili smo da je vreme da se vratimo kad smo na jednoj renesansnoj slici bi nam se pričinio Muci Draškić, u stvari njegova slika. I onda, da to su te renesansne slike, ja ću ga uvek pamtiti taj lik u stvari kao na nekoj Karavađovoj ili renesansnoj slici. To je bio Muci. Muci Draškić je bio čovek pozorište. On je nosio pozorište, mislio pozorište,
sanjao pozorište i naravno pravio pozorište. Ono što je važno za njega, pored kreativnosti koja je činila njegove režije u onim najboljim danima, bila je velika tolerancija i ljubav prema ljudima sa kojima je radio. On je stvarao ansambl, on je radio sa timovima, on je nekako okupljao ljude i brinuo o njima i mislim da je to nešto najvažnije što današnje pozorišta skoro da nemaju. Muci Draškić, takav kakav je bio, na čelu jednog pozorišta, ali na čelu jednog pokreta koji je bio atelje u njegovoj epohi, doneo je neke od najznačajnijih predstava koje je srpsko-jugoslovensko pozorište napravilo tih davnih 70-ih, 80-ih, 90-ih godina i naravno zaslužen je za ono što je veliko nasljeđe, a to je zgrada današnjeg ateljeja koje je on izmaštao i sa ljudima napravio. Muci i ja smo to nazvali gostinskom saradnjom, ta naša dva susreta koje smo imali u Somboru i u Kruševcu. U Somboru smo pravili, Tanja Bošković i ja smo bili gosti kod njega u toj divnoj predstavi Pozabavi se Amelijom, a u Kruševcu smo radili Marsovo jaje. Tako da su ta dva susreta naša, pored ostalih saradnji, naravno, nekako dali pečat našoj saradnji i našem prijateljstvu. Jer posle toga Muci i ja smo postali i prijatelji, kućni prijatelji, i Muci je u stvari jedan od onih ljudi koji mi dan danas nedostaje. Muci Draškić je bio jedan od stubova Ateljeja 212. Muci Draškić je bio reditelj koji je Ateljeju 212 ostavio nekoliko antologijskih predstava. Po tim predstavama prepoznavao se atelje. To su bile predstave zbog kojih je publika dolazila u pozorište. Muci Draškić je bio najbolji deo Beograda. Onog Beograda kojeg više nema. Beograda koji je bio prestonica nekada velike zemlje. Kulturna prestonica koja ga je svrstavala u nekoliko najboljih i najkvalitetnijih u Evropi. Muci Draškić je bio moj prijatelj i ponosna sam na taj svoj status. Muci Draškić je bio jedan od tvoraca Ateljeja 212 i jedan od tvoraca modernog srpskog pozorišta 20. veka. Znao je sve i svakoga i svi su znali njega i voleli da rade sa njim. A najviše je znao i poznavao Atelje 212. Kad me primio Atelje 212, bio sam suviše mlad da bi mu bio drug. Dok sam bio u ateljevu, bio sam suviše glup da bi mu bio drug. A sad, kad više nisam toliko mlad, ani mnogo pametniji, Muci Draškić više nije tu. Za Mucija Draškića mogu da kažem bez ikakve dileme da je moj pozorišni otac. On je imao jedno ogromno praktično znanje o pozorištu, a moja privilegija je bila što sam njega mogla da učim i to u vreme kad mi je bilo najpotrebnije. On je obeležio jednu epohu Ateljeja 212 kako svojim sada već antologijskim predstavama, tako i svojim zaista posebnim, osobitim duhom. Pored toga imao je jednu divnu, a tako retku osobinu, umeo je da prepozna vredne mlade ljude, da im ukaže svoje poverenje i da im da priliku i da se dokažu, i to u svim pozorišnim sektorima. A to je proizilazilo iz toga što je zaista dubinski poznavao pozorište. Muci Draškić je sasvim sigurno čovek blistavog pozorišnog uma i mislim jedna od najduhovitijih osoba koje sam ikada srela. Muci Draškić je u stvari bio drugi stup pozorišta
pored Mire Trajlović. Ima ogromne zasluge za renoviranje ateljeja koje je, Boga mi, potrajalo i svaki dan kad sam dolazila vidim da je Muci na radilištu. To je jedna njegova stvar. Drugo, Muci je bio takav reditelj koji je unosio jednu neverovatnu snagu, jedan optimizam, jednu stvarno ljubav za glumce. Muci je taj koji je bio pokretač te jedne umetničke i radne snage. Neverovatan čovjek. Privatno je bio drag prijatelj, vrlo drag prijatelj. Kad je Muci otišao, ja sam nekako osjetila da atelje ima jedan veliki prazan prostor koji će se dugo, dugo čekati da se popuni. Žalim za Mucijem, uvek žalim. Kad god gledam neku predstavu u ateljevu, apsolutno se setim i Mucija koji je jedno veliko, veliko ljudsko i umetničko zadovoljstvo. Počet ću sa jednom misli Meše Selimovića. Prijateljstvo se ne bira, ono biva, ne zna se zbog čega, kao ljubav. Ja ne mislim tako. Prijateljstvo nastaje sporo, trpi proveru, retko je i dragoceno. I ja se bojim da nekako rečima ne povredim prijateljstvo. Kada tražim pravu reč da objasnim svoju privrženost, svoje druženje sa Mucijem, čini mi se da sam bila njegov saradnik. Meni je ta reč bliska jer ona definiše Mucija. Jer on je bio veliki radnik. Smem da govorim o njemu jer smo se znali jako dugo. 1969. je došao k meni jedan visok, mršav, nesiguran mladić i rekao mi da će on režirati moj prevod Harolda Pintera, Povratak, i od tad je krenulo naše poznanstvo. Nismo bili samo reditelj i glumica, to poznanstvo je trajalo do njegove smrti 2004. Mi smo delili istu radoznalost za dramsku literaturu. On je bio neverovatno obavešten, ne znam kad je stizao da stekne zbilja veliko znanje. A ja sam bila radosna. Uvek kada sam mu pominjala neki naslov, pogotovo ga pomenem nekoliko puta, Muci onda lapidarno rekao, napiši mi sinopsis ili prevedi. Tako su nastali ovi sinopsisi koje vam sad pokazujem i moji prevodi. Srešćete Kreca, Havela, Bernharda, Deoloer, Kohuta, Turinija, Harvuda, do ruskih pisaca Galina, Sorokina, Klimu, Petruševske. Njegov izbor drama je bio pouzdan, a njegova podela uloga tačna. Ali moram da dodam, voleo je, kako je govorio, radne glumce. Još jedna dragocena odlika, rekla bih, umeće, bio je maestro štrihova. Njegovo umeće skraćivanja, dovođenja drame do suštine, do gledalaca treba da dođe suština bez opterećujućih, kako on govorio, džinđuva, bez viška teksta. Mislim da je čarobno i najjasnije to njegovo umeće bilo Pekićevi generali ili Srodstvo po oružju. To je on izlučio iz Pekićevog teksta polovinu suštine. I to je bila sjajna predstava gde su tri glumca odnela 4 nagrade na Sterinom pozorju gde je tekst dobio nagradu i to je potvrda mi Mucijevog umeća. Umeće podele, pravilne podele komada. Kad sam prevela Marajo sa Boris Anđelima, koja se meni tako dopala, to je drama o jednoj velikoj češkoj glumici koja trpi svu težinu trenutne vlasti. I Muci mi je rekao,
Igraćemo samo ako najveća glumica Jugoslavije bude igrala tu ulogu. Publika mora da joj veruje od momenta kad se pojavi. I posle duga vremena on je uspeo da vrati Miru Stupicu ponovo na scenu. Mislim da je to isto vredno pomena. A odnos reditelj glumica. Radila sam ja sa jako mnogo reditelja. Jako. Jer sam bila u ansamblima više pozorišta. Mucija bih svrstala u one najveće. On ima mesta do Rakitina, do Mate Miloševića. Sa Stupicom nikad nisam radila, pa ne mogu da ga vrednam. I objasniću zašto. Kada glumac nekim čulom svojim, ne znam kojim, ne mogu da definišem, ima poverenja u reditelja. I onda je logično da on bez suvišnog napora dođe do dobrog rezultata. E sad razume se, postoji i uslov. Reditelj mora da veruje glumicu i tada ste vi moćni. Svoje uspele uloge sam ja ostvarila u režijama Mucija Draškića. Posljednji put smo se videli kad sam se ja pripremala da odem u Ameriku svojoj porodici, decembar 2003. Muć je doneo jednu neveliku knjigu i kazao je, ovo ćeš tamo da mi prevedeš. Bio je to Gerhard Hauptmann, Bunda od Dabrovine. I pošto ja nisam imala pojma šta je to, rekao šta je to. I on kaže, to su nemački rodoljubci. I mislim da mogu da ih koristim tako, jedne nepoznate rodoljubce, taj problem na novom tekstu. Ja sam otišla 25. januara 2004. Bila sam u Majamiju, dobila sam poraznu vest da Mucija nema i ja više nisam bila ničiji saradnik. Ja sam od tada ostala glumica.